Iako je celog života čvrsto stajao na zemlji i hrabro se hvatao u koštac sa svim nedaćama, apatija i beznađe koji su se uvukli u sve pore našeg društva, naročito u manje seoske sredine, obeshrabrile su i Ivicu Perića iz sela Trnjane, koga svi u selu poznaju kao večitog optimistu. Žao mu je mlađih generacija, poput njegove dece i rođaka, koji su dezorijentisani, demotivisani i ne vide nikakvu perspektivu u životu na selu. Mlađa ona u Beograd tamo radi, nešto. Ona završila taj tu višu školu, fakultet. To je to. Ovaj počeo nešto da radi, stari sin. Stao, njega više ne interesuje ništa. Imamo od brata sinovca, on isto otišao u Austriju. Sad je svečer izjavio, neće više ni da se ženi, ne interesuje ga ni to. Tako da, ne znam. Nemam pojma. Pa jel možemo da ih krivimo? Ne, nisu deca kriva, nemoj da krivimo deca. Nemaju oni. Vido, moj sinovac, recimo, on je najstariji, on je 93. treba da bude. On je vidio kako sam se ja tu mučio od ničega ništa, ono kad bila ne kriza, ne cirkuzancije. Cekao sam iz drva i sve i svašta to da bi karabuđio. Sastavljao kraj s krajem. I on kaže, ja tako neću. Ove moje starijem kažem, ajde bre, eto imam ovce, ajde radimo poljoprivredu. Kaže, šta si ti zaradio da bi ja radio? Ja onda digao sam ruke i svi vataju to prokleto inostranstvo, svi se vataju za neke pare, za neke limuzine. Ne znam, opet ništa ne znam. U svemu, sve što više znam, opet dođem na ništa ne znam. Današnja internet generacija se čak i po selima potpuno otuđila. Zagledani su svoje telefone i kompjutere i prolaze jedni kraj drugih kao da su slučajni prolaznici. Požalio nam se Ivica koji kaže da je njegova generacija odrastala u lepšim vremenima, iako ni tada nisu tekli med i mleko. Žalosno je to sve. Ja sam trčao pre kao dete za mojima, tu po tem polju i svuda. Pravio sam tam kolibe. Sad što kaže rade, zavuču se u taj kompjuter, bulje u njega. Ne znam, družu se oni, ja znam da se oni družu. Oni imaju svoje sastanke i sve, ali ne, promenio se sistem ceo sad. Ne mogu ja da vraćam film sad natrag, to sve je svoje detinjstvo lično. Bili smo svi na neki način i jednaki što se tiče te sirotinje i to. Nekako to je malo neku veću vrednost. Proklete pare uvek su mučile. Otišao bi ja da sam otišao, ne bi se vraćao. Imao sam želju da odem u Australiju, mali su pre našeg rata otišli su, ljudi su bili obrazovani. Možda bi se i vratio, ne znam, nisam ja taj leba i neću da pričam. Da, nisam čak pokušao ni da idem nigde, eto sad imam gde da odem. Imam i drugara koji je otišao, imam mnoge drugare tamo. Inostrani hleb nije jeo, navikao se na domaći hleb, koji je po njegovom mišljenju gorak samo onima čiji su apetiti veći od njihovih mogućnosti. On je, kaže, uvek bio zahvalan na onome što ima, jer ga je život tome naučio. Ja sam zadovoljan, navikao sam tako da se zadovoljim sa čim imam, tako da ja uživam i onda kad nemam. Gledam da uživam, ako te uvati to ludilo i ta muka, onda možda odeš u ambis, to više ne može da te spase niko. To ti pričam zato što sam doživljavao sve i svašta. I ja sam bio mladi, me su mučili automobili i mnoge stvari. Sad, dobro, godine čine svoje. Šta je poenta u tu našu računicu što se tiče naš seljaka, čistog seljaka? Da imaš da, ja sam uvek se na tome zasnivao. Da imaš osnovne stvari, eto to brašno, da imaš taj kukuruz, da utojim neku svinju, da bi imao da mogu da preživim. To je za mene osnova. A sve drugo, profiti, to. To je nešto drugo, to koji radi malo više, oni se zanesu, pa potrošu te pare, evo sad je država učinila svoje što je učinila. I ja sam kupio to đubre po nekoj većoj ceni tu. Ja sam navikao to, za mene je pozitivna nula cifra. Ta cifra je pozitivna, pre svega zahvaljujući podsticajnim merama države, jer su subvencije jedini razlog zbog kojeg ovčari ostaju u tom poslu. To je, kako ističe Ivica, trenutno jedina stočarska grana koja je isplativa, a računicu ima i zbog povoljne cene koju dobija za svoje jaganjce od vlasnika lokalnih pečenjara. Ima 40 grla virtembergovaca za koje sam proizvodi hranu, a sam ih izvodi i na ispašu jer su mu sati provedeni u prirodi uz cvrkut ptica, trenuci rezervisani za relaksaciju i odmor. Ivica je svoje prve korake napravio na seoskoj kaldrmi, tu bi voleo i da ostari, a nije ga još sasvim napustila ni nada da će njegovi Trnjan jednog dana biti seo iz kojeg niko ne želi da ode.
Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.